U Kraljevu je zabeležena povećana koncentracija čestica PM10 u vazduhu, što je više od dozvoljene. A Snežana Špica će nam sada reći šta znači povećana koncentracija ovih čestica i uopšte kakve su to čestice. Snežana. Dobro jutro iz Kraljeva. O tome konkretno ovog jutra moj gost dr. Nebojša Dimitrijević. Dakle, doktore, kakva je jutro situacija? Posljednjih dana je bila povećena koncentracija PM10 čestica i šta su zapravo PM10 čestice? Koncentracija ovih čestica u vazduhu se smanjuje. Danas očekujemo promjenu vremenskih prilika i potpuno, znači smanjenje ispod tolerantne vrednosti. PM10 čestice su veličine 10 mikrona i one kao takve prodiru disajne puteve i na taj način im je omogućeno da iritiraju disajne puteve i izazivaju tegobe kod hroničnih plućnih i srčanih oboljenja, odnosno bolesnika. Ujedno, to bi bio i odgovor na moje pitanje koje sam htjela da postavim, koje su kategorije najugroženije, a šta bi bila vaša preporuka? Naša preporuka je da hronični bolesnici u ovim okolnostima kada su ovakve vremenske prilike izbjegavaju, znači, izlazak, znači, rano ujutro i kasno uveče, kada zbog kondenzacije imaju u stvari te tegobe. Sada predlažem da čujemo šta su nam juče rekli u zdravstvenom centru Studenica u hitnoj službi, da li je bilo povećanog broja poziva. Imamo povećan broj pacijenata koji se javljaju sa tegobama vezanim za respiratorni sistem, za kardiovaskularni sistem i drugi hronični pacijenti, znači magla, nestabilnost i temperatura svakako da pogoršavaju njihovo zdravstveno stanje. Doktore, čuli ste šta lekari kažu, kakva je prognoza za naredne dane i ima li mesta za brigu? Obzirom da mi pratimo i ostale parametre, klasične parametre aerozagađenja, sumpor dioksid i čađ, do njihovog povećanja nije dolazilo, smatramo da će u skladu sa najavljenim vremenskim prilikama ovakva situacija biti promenjena i vazduh neće biti opterećen aerozagađivačima. S druge strane, ono što je bitno da javnost čuje jeste da savesnim radom odseka za zaštitu životne sredine u koordinaciji sa Zavodom za javno zdravlje mi redovno obaveštavamo i izveštavamo o kvalitetu životne sredine trenutno, znači, o ovom programu monitoringa aerozagađenja. Tako da ljudi moraju da shvate da na ovaj način biće prosto obaveštavani o stanju u životnoj sredini i u svakom narednom periodu. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Majo, dakle, Kraljevčani će se ovog puta i tekako radovati najavljenim padavinama. Toliko u ovom prvom javljanju iz Kraljeva. Hvala, Snežana. Zarada trgovaca u našoj